Mali Marko. Mali Marko rešio da nauči svog papagaja da govori turski i španski. A kakav mu je plan konkretno, slušamo odmah. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to škola stranih jezika? Jeste. Da li kod vas može da se nauči španski i turski? Španski i turski? Da. Može, ali samo individualno. Znači samo ti i profesor. Aha, ali ja ne pitam za sebe. Nego? Za Hranislava. A to ti je? Papagaj. Za papagaja? Da. Može i papagaj. Znate o čemu se radi? Ja imam papagaja Hranislava i on priča stalno srpski. Međutim, ja hoću da ga dam baki na poklon. Dobro. Ona starano gleda turski i španski serije, pa sad hoće da priča na turskom i španskom, pa da ga vi malo naučite, da zabavlja baku. Iz kuće. Ništa, Marko, doći ćeš kod nas u školicu, dovećeš svog papagaja, pa ćemo onda da vidimo šta možemo da ga naučimo. Uz osmeh život dobro zvuči.